Zahvaljujem Miroljubu što me je potaknuo da čitam Bibliju, ali brzo sam naišao na nelogičnost. U Bibliji Bog kaže ženi, rađat ćeš u mukama, a Miroljub tvrdi da bi žene trebale rađati bezbolno. Nema tu, prijatelju, nikakve nelogičnosti. Kada žena bira da živi kao Eva, da se pobuni protiv Boga, onda se dešavaju da postoje porođajne muke, da oči iskaču i tako dalje i tako dalje. Kako kaže u Makedoniji, sjećam se kad sam bio klinac, kaže, kako se kaže na makedonskom porodilište? Kaže, sobata na kukulele. Sobata na kukulele. Znači, jeste to sobata na kukulele za žene koje odlaze u porodilište da se porađaju, jel tako, a ne porađaju se kod kuće, nisu zdrave i tako dalje. Tako da je... Imaš, prijatelju, na sajtu zakonizraela.com imaš knjigu koja se zove Vodič za prirodni porođaj. Tu možeš da pročitaš i da se informišeš o tome kako porođaj može da bude bezbolan, čak i organizmički, da žena doživi orgazam prilikom porođaja. Postoji jedna isto dobra knjiga, imaš jedan intervju na internetu, zove se Bezbolni porođaj. Autori su neki naši lekari, jako dobra knjiga, pročitaj. Tako da je bolni porođaj povezan sa nezdravim načinom života, sa kršenjem zakona zdravlja. Pozdrav za Sašu i Miroljuba, samo nastavite sa emisijima, mnogo ste dobri. To malo da nas hvalite, a ne da nas samo pljuju ovi komentatori, ovi naučnici i stručnici u foteljama. Pozdrav za Saleta i Miroljuba i sve pohvale za rad. Hvala vam, opa, sad nas hvalite. Imam dva pitanja. Prvo pitanje, imam 30 godina i problem sa cirkulacijom stopala i šaka, otkad znam za sebe. Ceo život sam aktivan, redovno trčim, treniram, hranim se vegetarijanski, uglavnom voćem i žitaricama. Pijem redovno tinkturu od habanero paprike i pored toga detoks tinkturu i tako dalje. Uglavnom hranim se zdravo, ali su mu šake i stopala non stop hladni. Postoji li još neki način da se ovo reši? Krv mi je dobra, holesterol dobar, nemam smetnji osim ovih. Dobra krv. Jedan od najčešćih uzroka za lošu cirkulaciju kod ljudi koji se zdravo hrane, idu na vreme da spavaju i tako dalje i tako dalje, jeste problem u kičmi, uklještenje nekog nerva, tako da je potrebno da se ode kod kiropraktičara. Znači, da se ode kod kiropraktičara, da pregleda kičmu, kada se oslobode uklješteni nervi, onda se problem brzo rešao. Znam mnoge slučajeve ljudi koji su bili kod kiropraktičara i rešili problem sa cirkulacijom sa jednostavnim tretmanom koji je kiropraktičar primenio. Tako da preporučujem, po meni, dva najbolja kiropraktičara u Srbiji koje ja znam, znači Goran Obradović iz Trstenika, telefon 062-759-725 i Miroslav Mihajlović iz Šapca 069-3759-200. Kako je mišljenje vaše o kuvanom paradajzu koji se može kupiti u tetrapaku u prodavnicama? Pa to je puno hemije, ja to ne preporučujem. Ako hoćeš da kupiš paradajz u tečnoj fazi, najbolje da odeš na pijacu i da kupiš tamo od seljaka. Onaj paradajz oni prodaju u flašama, tako da preporučujem taj paradajz. Možeš i sam da ga praviš. Mnogi imaju to u zimnici, ali u Srbiji ima na svakoj pijaci da se kupi paradajz u flaši. To je mnogo bolja opcija. Ovo u tetrapaku je hemija. Pratim vas od početka. Tako je, samo nastavite da učite ljude i dajete im najbolje savjete. Trudimo se, to nam je cilj. Imam jedno pitanje. Imam 16 godina i nisam imao boginje do sada, da li to nešto znači? Zamolio bih doktora da mi odgovori. Da li znači to? Pa, verovatno nisi imao boginje zato što si primio vakcinu protiv boginja kad si bio mali. Tako da, ako negde zakačiš od nekog ko je oboleo od boginja, ako zakačiš tu bolest, iskočit će ti plikovi po celom telu, da znaš. Ne trebaš da se uplašiš, treba da ležiš, da to... Biće jako ružno. Ja se sećam, moj sin je kao mali vakcinisan, ja tad nisam znao za štetnost vakcina, i on nije preležao kao mali male boginje. I onda kad je moja ćerka, ova najmlađa,
dobila male boginje, igrala se ispred kuće sa nekom decom i jedno dete je bilo imalo male boginje, ona od njih zakači, od tog deteta je zakačila. I ona je dva dana ležala, tako onako bila, ovako imala temperaturu 37, nešto, 37,5. Ležala, pila čajeve, odmarala, gledala neke biblijske crtane i prošle. I onda je moj sin zakačio, ovaj stari sin, zakačio od ove nemlađe ćerke. Boginje. A kao mali nije preležao. To treba se preleži kad je čovjek mali. Njemu su iskočili plikovi po celom telu. Znaš, kakve su to bile kraste? To je bilo da vidiš, se uplašiš kada ga vidiš. I on je odležao, on je ležao, jedno 5 dana je ležao, pio sokove, odmarao, onako, nije imao neku temperaturu povišenu nešto, ali bilo je ovako, malo je bio malaksao. I to se povuklo. Tako da, to izgleda ovako strašno kada vidiš. Ali šta će, živimo u takvom svetu gde se s ljudima manipuliše i... Pozdrav iz Hrvatske i pohvale za vašu emisiju. Hvala vam. Imam dva pitanja. Prvo, vaše mišljenje o pismu glagoljici. Pa to je jedno staro pismo koje se nekada koristilo. Nemam šta da mislim. Vrlo je blisko hebrejskom pismu. Ako su poredi. Tako da potiče od hebrejskog pisma. Chemtrails i harp sistemi. Po tome smo pričali chemtrails. Očigledno da nešto prskaju, nešto muljaju, šta rade. Ni ne znamo. To sad, ne možemo da vidimo, da proverimo, nemamo pristup. Znači, oni mogu da rade šta hoće. Oni mogu da u vodovod cipaju otrov. I danas, i one koji piju vodu sa česme, da ih sve potruju. E, misliš da ne mogu? Mogu. Ljudi se hrane rafinisanom hranom, to sve, svu tu hranu koja se prodaje u velikim samoposlugama, to proizvode velike korporacije. Oni mogu u svu tu hranu koju ljudi jedu, tu prerađenu, oni mogu da stave neki otrovi koji će da ima odloženo dejstvo, da kad pojedeš ne otruješ se odmah. Tako da oni mogu da rade šta hoće i najbolje zato imati paralelni sistem. Pa ko će to, ma ne... Teško je. Aj, zdravo, prijatelji. A ovo drugo, šta je chemtrails i ovo drugo? Harp sistema. A što se tiče harp sistema, nemamo nikakve dokaze da to može da utiče, da menja klimu. Za šta stvarno služi harp? Nemamo, ja nisam naišao na neke podatke. Meni to više liči na neki sistem prisluškivanja. Mislim, nek prisluškuje, šta? Ne radimo mi ništa, razumeš, ilegalno, da mi nešto dižemo ustanak protiv njih, a oni u Boga ne veruju, tako da mi se uzdamo da Bog jedno može nas zaštiti, a ne da mi sad nešto se mi organizujemo, pa napravimo ustanak, pa mi ćemo da se obračunamo sa svetskim satanistima. Ne, od toga ništa. Tako da, to da oni sa harpom menjaju svest ljudi i da oni sa harpom menjaju klimatske uslove, to su gluposti. To jednostavno fizički nije moguće. Na televiziji je rekao neki naučnik da ne treba da punimo telefone u sobi gde spavamo i da isključujemo ruter za internet pre spavanja. Navodno, ruter može da blokira melatonin i mozak i onda mozak radi umesto da spava. I kad se probudimo, nismo odmorni. Šta mi misli o tome, da li je to istina? Pa ovo što je rekao taj naučnik, po znacima navoda, to je toliko glupo da vrlo moguće će dobiti neko veliko međunarodno priznanje ili neko drugo polno obolenje. Znači, možda će dobiti Nobelovu nagradu, jer to je toliko glupo što je rekao da... Ali za ljude koji ništa ne znaju ni o elektromagnetnom zračenju, ni o bilo čemu u životu, mnogi će da se upecaju i da gase ruter. Sećam se jednog mog prijatelja. On je ovako intelektualac, biznismen, ono, rekao bi. I vozimo se mi jednom kolima, i njemu zvoni telefon i on ovako. I ja vidim, on drži telefon odvojeno od uveta. Znaš, i priča ovako. I ja ga pitam, on završi razgovor, ja ga pitam, je li, rekao, ti veruješ da mobilni telefon zrači? Pa zar ne zrači? I onda ja njemu objašnjam šta je zračenje, kako deluje. Znaš, on ne zna šta je zračenje, on to veruje. Ljudi ne znaju i onda u svašta veruje. Postoji štetno zračenje i zračenje koje nije štetno. Svako dobro iz Zagreba.
Video sam da kuhar Toni Radić koristi fruktozu za šejkove, pa me zanima da li je štetna. Pa, fruktoza jeste prost šećer. Najbolje kad se koristi složeni šećer. Tako da... Ja više preporučujem da se koristi... Mislim, nema potrebe... Šejk praviš od namirnica svežih koje imaš pri ruci, to je najbolje. Sad imaju ovi lenjivci koji hoće da imaju šejk u prahu, pa da ubaci jednu kaščicu u neko voće i da izmiksa. Onda se dodaju svakakve stvari. Po meni najbolji zaslađivač koji je prirodni je stevija. Ona nema neki ukus, ali ljudi neće da zaslađaju zato da im bude slatko, nego hoće da se hraneš belim šećerom. Beli šećer je kao droga, izaziva zavisnost. Kada sam se vozio autobusom, video sam da piše izbegni rak tako što ćeš da batališ cigare, naravno i alkohol. Da li Miroljub misli da još nešto možemo da jedemo, a da to izazove rak? Pa, prijatelju, glavni uzrok raka je nezdrava hrana. Znači, alkohol i duvan su na drugom i trećem mestu. Fizička neaktivnost i nezdrava hrana su broj jedan. Znači, jedeš leševe mrtvih bolesnih životinja, to ti je najbrži put u rak. Aj ti ljudima ukini meso. Ne možemo bez mesa, vrate, mora da jede. Čovjek pa na tome i biljuje da on jede meso. Kome ti da pričaš? Danas mi je bio u gostima jedan muzičar iz Leskovca i kaže, brate, lepo je sve što priča Miroljub, a kako kad su mene učili da jede meso? Jedi, sine, vešalice, jedi meso, to je zdravo. Jedi masna hleba, to je, kaže, to, zdravo. To. Pa ja kad sam bio u osnovnoj školi, sećam se da donesu nam užinu i onda na beli hleb kriške namažu mast i odozgo alevu papriku. Delikates, delišes. Ta se jela, ja sam, eto, nažalost, jeo. Dobro sam preživao. Tako da glavni uzroci su za rak duvan, alkohol, jesu, ali nezdrava ishrana, znači konzumiranje mesa, nedovoljna fizička aktivnost i stres. Stres. Po meni je stres gori uzrok za rak nego duvan. Čovjek koji se nervira, on će pre da oboli od raka nego onaj što puši cigare i ništa se ne nervira. Što ne znači da neće oboleti od raka taj što puši, a ne nervira se. Ja samo kažem da je nerviranje veće zlo od duvana i alkohola. I mesa. Pozdrav, zanima me Miroljubovo mišljenje o kipovima u katoličkoj crkvi. Kako nema kipova u pravoslavnoj crkvi? Šta kipovi označavaju? Prijatelju, uzmi pa čitaj u Bibliji. Formiši se, nemoj da pitaš koliko su 2 i 2 i koliko je 3 i 3. Poštovanje sale, poštovanje Miroljube. Molim vas, poštovanje Miroljube, poštovanje sale. On je gazda, njega ima... pravo. Ne to. On je direktor. Po hijerarhiji. Ja sam ovde gost, on je domaćin. Dobro. Dobro, nebitno, ajde. Imam jedno pitanje za doktora. Imam 18 godina, živim u Valjevu, verujem u Boga, trudim se da živim pobožno, ali bih voleo da odem u Beograd, završim pravni fakultet i jednog dana postanem advokat. Interesuje me vaše mišljenje o tome kako Bog gleda na posao advokata u današnjem vremenu i da li je pametno uopšte što hoću da idem u Beograd. Beograd, u Beograd. Ne preporučujem ti, prijatelju, da ideš u Beograd. Znači, Beograd je luda kuća, Sodom i Gomor. Advokatski posao, možeš ti da radiš advokatski posao ako ćeš da radiš neke parnice, puteve, ne znam i tako nešto. A da ti radiš u Beogradu ova krivicu i ova ludila, znači ne preporučujem ti nikav posao koji ćeš biti vezan za grad. Advokatski posao je posao koji je vezan za sistem, demokratski korumpirani sistem. Znači, to je pravosuđe Mickey Mouse, tako da u ovom svetu pravde nema. I sad ti da isteruješ pravdu u svetu u kojem pravde nema, to je kao kad bih hteo da uvodiš moral u javnu kuću. Eto, ne možeš ti u javnoj kući da uvodiš moral prijatelju. Tako da, postoje advokati koji rade neke poslove, ne znam, tamo notarske, neke agencije, prodaja neke nekretnine i nemaju posao sa nemoralnim ljudima i sa kriminalcima i tako dalje. I rade tako neki posao, ali
Tako da, i to onda može se radi iz malog grada. Advokatski posao. A ovaj, iako, mislim, ja ne preporučujem advokaturu, ali ako hoćeš, od advokature može da, mislim, to je dugo traje. Ako upisuješ, upiši neki privatni pravni fakultet, nemoj ove državne, to je maltretiranje, to se teško se završava, a ovi privatni se lakše završavaju. I to je ispiranje mozga, ali i 95% stvari koje budeš učio, ti nikad neće trebati u poslu. Posle moraš da ideš na, da tamo, da stažiraš, da ovo. Ne preporučujem advokaturu uopšte. Iznajmi garažu u svom mestu, zaposli auto električara i samo broj pare. To ti je posao, bata, baja. Baja posao. I nemaš posla s kriminalcima, baja radi posao, ti da plaćuješ. On nije u stanju. Ima auto električara koji imaju svoje radnje, imaš puno auto električara koji nisu u stanju da pokrenu svoj privatan biznis. Ti ga pokreneš, bata. Zaposliš ga da radi posla ko salate. Da li Miroljub ima koš za basket u kući na selu? Nemam, prijatelju, koš za basket. Imao sam dok sam živeo u Odžacima, u Vojvodini, ispred kući sam imao koš, dok sam bio buzdovan, po ceo dan sam igrao košarku, gledao televiziju, utakmice, ložio se, blejao, psovao, svađao, ko će da pobedi. Pre svega, dobar dan za obojicu. Eto, već može. Da li možete da pitate gospodina Miroljuba da stupi u kontakt sa porodicom Nađe, o kojoj je već nekoliko puta pričao, koji imaju puno dece i unučadi i pravunučadi, i da snimite sa njima razgovor ili dokumentarac? Pa ja sam na vezi sa njima, imam kontakt sa tom porodicom. Voli li neće nešto da se snimaju, čini mi se... Veliki deo te porodice živi u inostranstvu. Tako da, ako se ukaže neka prilika, napravit ćemo video. Kako izlečiti mononukleozu? Mislim da je to bilo. Jeste, kako izlečiti gnojnu anginu? I to je bilo. Kako na prirodan način izlečiti bol u grlu i prehladu? Sve to smo odgovarali. Gledam vas svaki dan. Ja sam inače iz Sarajeva i musliman sam. Jako poštujem Miroljuba. Ja ovde još nisam sreo čoveka da ne volim Miroljuba. Pozdrav i samo tako nastavite. Pozdrav za Sarajevo. Sarajevo nisu ovi kriminalci koji vode grad Sarajevo. Sarajevo su ljudi koji žive u Sarajevu i ja sam imao priliku da upoznam jako puno ljudi u Sarajevu. Nisam upoznao nijednog lošeg čoveka u Sarajevu, ne kažem da ih nema, ali ove koje sam ja upoznao, sve su bili sjajni ljudi, uglavnom su bili muslimani, bio je tu po neki Hrvati ili i Srbina, ali uglavnom su bili muslimani, tako da, bilo mi je, mislim, ja sam bio svud, bio sam i u Hrvatskoj, gostao sam na Hrvatskoj televiziji, stvarno su me tamo dočekali na Hrvatskoj televiziji, gostoljubivost na najvišem nivou, i ovaj voditelj Kreša Mišak i svi ovi koji su radili na Hrvatskoj televiziji u toj produkciji na rubu znanosti, stvarno ne zna se ko je bolji tamo od tih ljudi. Stvarno su izuzetno ljubazni bili. I tamo bio sam u onom hotelu Internacional, tamo sam spavao, isto su bili svi ljubazni prema meni i tako. Gde god sam dolazio, bili su ljudi jako ljubazni, a možda najljubazniji ljudi su bili u Sarajevu. Ti muslimani u Sarajevu. To je, možda zato što su oni najviše postradali, pa, znači ja kažem, najbolji Srbi su u Republici Srpskoj. Možda baš zato što su stradali najviše. A u Sarajevu sam bio jako lepo dočekan i stvarno gostoprimstvo na najvišem nivou i ljubaznost i tako da, pozdrav za sve Sarajlije, ako da Bog, radimo na tome i vi nam pomognite da se stvari malo promene u našu korist, u korist nas, pravih Sarajlija, pravih Leskovčana, pravih Beograđana, pravih Nišlija i tako dalje, da malo mi preuzemo stvar u svoje ruke, da ne prepuštamo kriminalcima i razbojnicima da oni kroje našu sudbinu, tako da pozdrav za Sarajlije, molite se Bogu, živite ispravno i
Bog će i vas i nas da pogleda, pa da možemo da se bolje družimo. Sigurno znate da je islam najbrže rastujuća vjera u svetu. Sad me zanima da li je to nagrada od Boga, pošto je islam ipak ostao najvitalniji od svih ostalih vera. Miroljub zna na šta misli. Satanisti će i dalje pokušavati da uvedu demokratiju, počevši možda od Irana. Puno pozdrava iz Bosne. Pa vidi, prijatelju, to što ima puno ljudi koji se izjašnjavaju kao muslimani, nisam ja pratio koja religija najviše raste, moguće da raste najviše islam, ali nije to nekakav reper to što se ljudi izjašnjavaju da su muslimani. Trebaš ti da živiš kao musliman. Razumeš? Da ulažeš u porodicu. Ja koliko znam, ti u Sarajevu nemaš nigde ti nemaš, evo tu da žive, evo žive muslimani ovde na prostorima bivše Jugoslavije. Jedini koji se interesuje da otvara islamske škole je muftija Zukorlić. To niko ne radi. Osnovne škole, srednje škole, fakultet, mislim, nije to savršeno, ali jako dobro. Mislim, osnovna, to su sve fakultete, to su sve obrazovne institucije gde se drži do morala. Nisu tu savršeni ljudi. Tako da, to što ti imaš puno muslimana, oni su nominalni muslimani, deklarativni muslimani. A kako oni stvarno žive, to je drugo pitanje. Pa evo, pogledaj ti, nedavno je bio slučaj, neki Turčin musliman, koji je onako konzervativan, religiozan, ajde, rekli bi religiozan, kao što su ovi muslimani, kao što su religiozni muslimani u Sarajevu. I on, brate, ne znam gde je ona, leteo, oželio neku iz Beograda, neku, brate, u Miniću, pukla mu pogibija. Razumeš? I ona mu rodila troje dece. I on sada spasi decu od ove, razumeš? On decu i pobjegao u Tursku. On joj plati da dođe u Tursku kad god ona hoće ovo. Ne, hoće ona da vrati decu. Da ih ovde da od ćerki napravi manekenke, razumeš? Fakultetski obrazovane i tako dalje. I on mučenik iz Turske zbriše u Iran. Ja sam mislio Iran, razumeš? Razumeš, ovo neka država koja drži do morala, brate. Mislim, drže oni u poređenju sa Evropskom unijom. Ne kažem da ne drže. I ovi digli dževu, digli frku protiv čoveka. Ne znam, Ivica Dačić, ministar spoljnih poslova, se založi ovo. I država Iran njemu oduzme decu i vrati ovde i dolaze mu, i deca mu se vratila u Srbiju. Došle one dve ćerke, maloletne, razumeš, pokrivene, pristojno obučene, ova majka došla u Miniću, razumeš, na štiklama, došla ove rospije, ove novinarke, ovih evropskih medija u Srbiji, još. Ja, nije bilo dobro. Kakav je ta Iran koji bi trebao da bude neka islamska zemlja koja drži do, razumeš, ja sam mislio u islamu, ja sam pitao jednog islamskog teologa, je li, prijatelju, ko je vlasnik dece po islamu? Kaže, do sedme godine je vlasnik žena, posle sedme godine je muž. Pa ova deca sva imaju preko sedam godina. Kako starateljstvo nad žena da dobije? Po Bibliji je muž vlasnik dece i staratelj. Kraj priče po Bibliji. Ali ko se pridržava Biblije? Ali ja sam mislio našo... Tako da, evo ti, prijatelji, u Iranu čovjek ne može sačuvati svoju decu od kamenjarke. Pa šta mi da pričam? Kako su sad to muslimani? Kakav je taj ministar spoljnih poslova Irana i to pravosuđe u Iranu kad oni, razumeš, oduzimaju muslimanu decu i šalju evropljanki u Srbiju? Tako da to što imaš ti deklarativno puno muslimana, to ne znači mnogo. Koliko tih muslimana živi u prirodnom ambijentu? Vrlo mali procent. Svi su se sabili u gradove. Koliko tih muslimana uči decu kod kuće? Koliko se tih muslimanki porađa kod kuće, a ne u porodilištu? Sobata na kuku lele. Što kažu Makedonci. Koliko? To je prava religija. Stvaranje dobrih ljudi. Mislim, može islam sada da se poredi sa hrišćanstvom i sa ovim
propalim religijama, mislim, ovo nije hrišćanstvo, što se upražnjava u Evropi, o, to, nije, to nema veze sa Hristom, mislim, to je idolo poklonstvo, to je paganština, to nema veze, to je nemoralno. Imaš ti retke pojedince koji su hrišćani, ali generalno, mislim, islam je ozbiljniji, ali šta znači ozbiljniji? S kim kad se uporedi? Možda se upoređeš, razumeš, sa propalim religijama i polupanim religijama. Koje, kak je ovo hrišćanstvo? Pa ti da, gde imaš ti hrišćanstvo? Imaš kod Amiša, imaš hrišćanstvo, se nešto sačuvalo, iako su fanatični, gde ti imaš hrišćanstvo? Imaš tu neke lokalne, male, neke zajednice. Nemaš ti hrišćanstvo. Evo ga ima onaj Kristofer Petrović, onaj Amiš. On je napustio amišku zajednicu, koristi telefon, kompjuter i tako dalje. Evo, živi tu u okolini Aleksinca, ali on pristojno i on i njegova žena i ovo, eto, on je, bavi se poljoprivredom, deca mu odrastaju na selu i tako dalje. On je primer jednog, dobar primer hrišćanina, ali takih primera imaš ti jako malo. Zoran Ristanović, koji je povukao porodicu u selo Prijevor kod Čačka, on ti je primer dobro hrišćanina. Ali takvi su retki pojedinci, tako da, to što islam najviše raste, to ti isto ko što neki padavičari na YouTube-u imaju veliki pregled video snimaka. Koliko tu ima kvalitetnih i ozbiljnih muslimana? Koliko? Koliko u tim islamskim zemljama ima religioznih osnovnih škola? Gde ima red? Gde su odvojeni dečaci od devojčice? Koliko toga ima? To je islam. A ovo, razumeš, ona se... Razumeš, obukla cipele na štiklu, pantalone tesne, preko toga nešto se kao malo pokrila, našminkala se, brate, pokrila kao glavu, ono se našminkala, ona muslimanka. Ono, brate, ima pola kile šminke na licu. Kaka je to muslimanka? Koja se šminka? Znaš kako kažu u Crnoj Gori? A koja se puderiše, Vasojevka nije više. Vasojević, čujeno, srpsko bratstvo i pleme. Ali, koja se puderiše, ona nije Vasojevka. Kraj priče. Tako i muslimanka. Muslimanka koja se šminka, kakva je to muslimanka? To nije muslimanka, to je neozbiljno. Razumeš? Tako da, koliko ima pravih muslimana koji rade na porodici, ovo, evo ko što radi Muftija Zukorlić i tako dalje, nije Muftija Zukorlić savršen, ali on radi, on je ozbiljan musliman. Ima rezultate. Razumeš? To su muslimani. Mislim, ja njih računam u muslimane. Onda ovaj Dževad Gološ, pametan momak, ne znam da li oženjen, ako nije treba se ženi. Ona iz Mostara, isto pametan momak. Upotreba šumećih tableta kao dodatak ishrani kada ne stignem da konzumiram voće. Prijatelju, svi dodaci ishrane iz prodavnice šumeće tablete, to je jako nezdravo, mislim jako nezdravo. To može se koristiti u ekstremnim situacijama kad čovjek baš kolabira i šta ja znam, ali ne preporučujem. To nikako ne preporučujem. Imaš u knjizi Zakoni zdravlja i izlečenja, a u posljednjem poglavlju knjige imaš kako ti suplementi, to su vitamini i minerali koji nisu uravnoteženi. I onda oni sprečavaju proces upijanja drugih minerala i vitamina. Možda pogledaš dijagrame u toj knjizi. Tako da ne preporučujem da se to koristi. Uvek imaš tu, kad ti negde treba, ponesi sa sobom u flaši sok isceđen, ili možeš da kupiš pomoranđu, pa pojedi, ili kiwi. Možeš uzmeš kiwi, brate, pojedeš ga onako sa korom. Šta? Lepše bez kore, ali možeš s korom, ništa ne fali. Samo da je malo mekši. Malo je kiseo, ali eto ti vitamini, ako hoćeš malo da se... A možeš uvek da imaš pored sebe bočicu od pola litre, evo kao ova bočica što imam ja ovde, što mi Sale pripremio. Znaš, bočica od pola litre vode i u nju nakapaš 150 kapi tinkture cirkulacija na bazi ljute paprike. Ili razmutiš ljutu papriku u prahu iz prodavnice zdrave hrane, da bude što ljuće. I to kad popiješ, samo ne da se ispečeš, da staviš puno. I onda to kad popiješ, znaš kako će to da te prodrme, da te razbudi, da ti daje energiju. Konzumiranje krompira u sirovom stanju. Može da se konzumira u sirovom stanju, može da se narenda, znači oljušti se kora, narenda se, može i sa korom, ali da se narenda uz to i još nešto, šargrepa, crni luk, cvekla i tako dalje, može da se jede i tako. Šta mislite o kućama od blata? Kaže, sve su popularnije, relativno su jeftine i od prirodnog su materijala.
Ja kad sam došao na selu, na selo ovde, na moju dedovinu, zatekla me kuća od blata, takozvana kovanica, kovanica. Znači, od dasaka se napravi kao neki, naprave se daske i onda se u daske ubacuje zemlja. Ta blato, to blato. Mislim, to je Mickey Mouse. To ne može ni da se ohladi, ni da se zagre. Mislim, radi posao, funkcioniše, nisi na ulici. To je... Sve što nije kamen je slabo. Sve što nije kamen. Pošto ljude kamene ne interesuje, onda pametni ljudi mogu da nabave kamen za jako male pare. Imaš mnoge stare kuće po gradovima koje će da se ruše, a koje su pravljene od tesanog kamena, od krupnog kamena. I oni to prodaju u bescenje. Imaš, prodaju se one granitne kocke što su, od kojih se nekad pravila kaldrma put. I onda to prodaju za sitne pare. Evo, skoro mi je jedan nudio neki kamen taj, mislim da je bilo 100 kubika za 5000 evra. Mislim, to je džabe, brate. To je džabe. Granit, a šta je granit? Granit je primordijalna stena, stena koju je Bog stvorio. Granit nigde u prirodi ne nastaje. Ti imaš kuću od granita. Za sitne pare. Ako nemaš mogućnost da praviš od kamena, onda ako biraš između bloka i zemlje, blok je i jeftiniji, ja mislim da je jeftiniji blok. Ako ćeš zemlju da kopaš kod sebe na imanju, pa da nešto ti improvizuješ. Znači, sazidaš od bloka i posle staviš stiropor peticu, iznutra stirodur dvojka, to je presovani stiropor stirodur. Postoji još jedna opcija, ja je nisam isprobao, ali mislim da bi radila. Kad se voziš autoputem, ili nekim regionalnim putem, možeš da vidiš, pogotovo kad se voziš autoputem, možeš da vidiš tu da je negde brdo sa strane. Možeš da vidiš kako su ovi majstori napravili kao neke žičane kaveze, u koje su ubacili kamen. E onda imaš kao te žičane kaveze u oblik u kockama. I onda se tu ubacuje kamen. Napravi se ovako jedna od gvožđa armatura, žice, onda se ubacuje kamen. Možda bi moglo, ja sam o tome razmišljao, da se tako pravi žičani kavez debljine 60 cm, da se ubacuje kamen i da se zaliva sa krečom ili sa betonom i tako dalje. Da bude od kamena. Znači, kamen je... zemlja. Ja imam kuću od zemlje. Mislim, to je... Cigla, ovaj blok i stiropor je bolja opcija nego ovaj, ta zemljena kuća. I oko zemljena kuća ima debeo zid. Deblji nego blok. Jako loša izolacija. Pozdrav, gospodine Stankoviću. Emisija vam je poučna, zanimljiva, sve pohvale za rad i trud. Hvala vam. Pitanje je za doktora Petrovića. Živim moralno, čitam Bibliju svaki dan i primenjujem savete iz nje. Kad god sanjam nešto i probudim se i ne mogu da shvatim da li je san ili stvarnost, imam nedoumice velike. Odmah da kažem da ne živim stresno i nisam demonizovan. Ko kaže da nisi demonizovan, prijatelju? Jesi čitao Bibliju? Ako nisi čitao Bibliju, kako ti znaš da nisi demonizovan? Pa evo kaže, čitam Bibliju svaki dan i primenjujem savete iz nje. Odlično. I sanjaš nešto? Da. Očigledno nešto ne primenjuješ kako treba. Treba da čitaš, da živiš i da se moliš. Živiš ispravno. I nećeš ništa da sanjaš. Moraš nešto korisno da radiš. Nije dovoljno samo čitaš Bibliju. Moraš nešto korisno da radiš. Ako ideš u debilanu, to nije koristan rad. Zapovest u Bibliji kaže, 6 dana radi, 7. nemoj da radiš. Ti ako 6 dana ideš u debilanu, ili 5, ti kršiš tu zapovest. Ili ništa ne radiš. Tu se koristi termin u hebrejskom, seća se dana, kaže ovako zapovest, seća se dana od odmora da ga svetkuješ. 6 dana radi i svršavaj sve poslove svoje. Poslove svoje koristi se hebrejska reč melaha. Melhateha, sve tvoje poslove. Melaha znači, to je reč koja se odnosi na zanat. Znači, radiš nešto konstruktivno. Nije ono, pakuješ pakete, isključiš mozak, samo trpaš. Znači,
Ti, prijatelj, ako 6 dana ne radiš, da bi će, kršiš Božju zapovest, onda će te opsediju demoni. A debilana je nerad. To je zaglupljivanje. Znači, moraš nešto da radiš, prijatelju, korisno. I onda te neće opsedati demone da ti sanjaš svakakve gluposti. Možda ideš u debilanu, sedi u zadnju klupu pa radi nešto, čita nešto na internetu, uči da radiš neki internet biznis ili ovo ili ono. Onda to jeste rad neki. Ako ti učiš tamo trigonometriju i geografiju Madagaskara i blejanje, onda će da te opsedu demoni i svašta ćeš da sanjaš. Poštovani Saša, pratim vašu emisiju stalno i ispratio sam da je doktor Miroljub rekao da bi svi muškarci trebali da nose bradu, kao u Svetom pismu i u stara vremena. Želim ga pitati kako se brada treba pravilno održavati, da li bi bila velika i gusta kao kod muškaraca u Svetom pismu i kako su je oni negovali. Ljudi u stara vremena se uopšte nisu brijali i onda su imali male, lepe bradice. Kad se ti briješ, onda brada počinje brže da raste. Razumiješ? Ja nisam znao za to, pa sam se brio i onda počne brada da mi raste. Tako da se ja ne brijem, nego uzmem mašinicu, pa se malo počišam bradu, ali se ne brijem. Iače, sada imam 12 godina, 10, 12, da počne da mi raste brada, ja se ne bi brio uopšte. Pustio bi da raste. I onda bi bila ovako mala, fina, lepa bradica. A kako ako negde, na primjer, retka... Pa retka, takva ti je priroda, šta sad, nije asimetrična, nije fancy, ovo ono. Ja bavim se svojim karakterom, Bog mi je dao takvu bradu, nasledio sam od oca sad. Ovde malo imaš, ovde ne, ovde ima, ima ljudi razne brade, ali pustiš bradu takav kakav jeste. Ne sviđa ti se, pa onda, brate, idi, razumeš, ne sviđa ti se obrve, ne sviđa ti se brada, ne sviđa ti se kosa, ništa ti se ne sviđa, pa onda... Imaš problem, obsedaju te demoni. Ne sviđa se kosa. Pa se polivaš kiselinom da se farbiš. Zato svi muškarci farbaju. Ne, mi se ne farbamo, mi koristimo color šampon. A color šampon, to nije farbaj. Važ, koristim. Zato svi muškarci masovno farbaju. Da li je moguće sa ceđi prati veš, to je sipati u veš mašinu umjesto deterđenta? Može. Može, samo ne znam koja je jačina, nisam to isprobavao, ali može. Može i ova koncentracija koja se koristi za pranje kose, a može i malo jača koncentracija. Znam da može. Pričali sam ljudi koji su to koristili. Ali koju god koncentraciju staviš, bit će dobro. Staviš malo jaču, bolje će da opere. Šta Miroljub misli o tome da slušamo audio Bibliju, gde ima i dosta lepo prikazanih slika čuvenih događaja i gde nema rodoslova i žrtvenih sistema? Može, odlično. Može, ako možete skoncentrišiš da slušaš audio Bibliju, odlično. Potrebna je pomoć mojoj devojci, ako Miroljub može da odgovori. Naime, ima problem sa malaksalošću, mušinama, poremenim vrtoglavicama i anksioznošću. Svi nalazi medicine su dobri, moralna i veruje u Boga. Tvoja devojka će najbrže da ozdravi ako prestane da se druži s tobom. Znači, nema ona šta s tobom da se druži, prijatelj. Znači, to je njen glavni problem. Ona živi u vanbračnoj zajednici. Drugo je da vi sad... Znači, vi niste muž i žena, ne u smislu da vi niste se verili u opštini tamo, to nije bitno. Vi ste u zajednici kurvarskoj, švalerskoj, družite se zbog telesnog zadovoljstva, ali mi se volimo. Znači, nju opsedaju demoni, nije ona anksiozna, nego je opsedaju demoni, zato što živi nemoralno, što se druži sa buzdovanima. A to što ti gledaš ove emisije i pratiš ovo, ti, brate, pratiš... Pragmatiko sa ovamo se švaleraš. Hej, evo, vi si stvarno. Znači, ko gleda Pragmatiko, nemoj da mu padne na pamet, da radi loše stvari. Ne, mogu da gledaju i švaleri i ovi koji se ne švaleri, ali... Znači, ona mora se dovodi u red, da zdravo živi, da prestane se druži s muškarcima. Ali ona tebe voli, kako će ona, ona bez tebe ne može da živi. Pa ne može, što ste takvi? Pa onda nek žive. Pa vi ovde... Pa ništa, onda neke opsedaju demoni. Utičete na njihovu ljubav. Na ljubav. Nije to ljubav, to je strast, prijatelju. Znaš šta je ljubav? Ljubav je brinuti o onome što ti je povereno na dar. Jel on nju izdržava? Jel on nju stvorio ambijent da bude majka? Nije. On isto neki, što bi rekli Crnogorci, šiljokuran. Razumeš? Razumeš ono Blade u nekoj debilani? Ili studira neki goveđi fakultet? Nema nikakav... nikakav inkom, nikakvu zaradu, doktore, ne može da joj stvori ambijent da se... Šta imaš ti da se družiš sa ženama, prijatelju, kad,
kad nisi sposoban da budeš muž. On nju testira, šta je sve. A on nju testira u krevetu. Da. A u krevetu testira. U krevetu. Da vidi da li će mu odgovarati sutra. Ja moram Miroljube nju da testiram, da vidim da li će sutra da mi odgovara u krevetu. Ne u krevetu, da će biti dobra žena, da li kada on jede, ona podigne sa stola i tako. Testira se to tako, prijatelju. Testira se tako što ti pošalješ čoveka da testira. Porodicu, majku, nju, a ne ideš ti nju da testiraš u spavaće sobi. Da li sad u ovom vremenu ima tako? Ma nema to vreme, ovo vreme, ono vreme, prijatelju. Dobro. Higijena i pre 6000 godina i danas je ista. Prejela se, peru ruke, vodu. Ide se na vreme da se spava. Jede se ista hrana i pre 6000 godina i danas. Zdrava hrana i onda i danas je ista zdrava hrana. Razumeš? Drugo, ali to je drugo došlo dobro, drugo vreme. To su izgovori koje neznabošci imaju, razumeš, da bi opravdavali svoj život u grehu. I onda će da osupsedaju demoni. Ja sam anksiozan. Nisi ti anksiozan, nego si demonizovan, prijatelj. Demonizovan. Ne, ona je. Pa ona, i ona i on. Oni su zajedno. A zajedno. Ima jedna stara srpska izreka, kaže, nađe krpa za krpu. E, sto ste takvi. Pa dva problematična, dve problematične osobe se sastale. Neko se sastane u spavaćoj sobi, neko se sastane u kafani, neko se sastane u utakmici, neko se sastane u kockarnici, neko se sastane na exit festivalu. Znači, nađu se problematični koji su slični. A guslari, evo da je iskoristim priliku, 7. marta. E, tako je. Subota, 7. marta, u 19 sati, na Kolarčevom narodnom univerzitetu, znači na Kolarcu u Beogradu, 10-godišnjica škole Gusala Sandić. Da dođete. Znači, da dođete, učestvuju vrhunski guslari. Ali, takođe, dan ranije, 6. mart, 6. marta, u čuvenom gradu Čačku, čuveno guslarsko društvo Tanasko Rajić, organizuje guslarsko veče, Dom kulture Čačak, u 19 sati, 6. mart, znači 6. mart Čačak, 7. mart, Beograd, Kolarac. U Čačku učestvuju isto vrhunski guslari. Saša Laketić, Maksim Vojvodić, Slavko Jeknić, Zoran Plemić, Vitomir Arsenić, Milić Šaponjić. Milić Šaponjić je jedan od mojih najomiljenijih guslara. Milić Šaponjić i Mijat Kuč. To su neki od mojih najomiljenijih guslara. Volim i ove druge da slušam. Tako da, Čedo Ćurčić, Andrija Milikić, vrhunski guslar. Vrhunski. Jugoslav Grbović, to mi je rođak, ali nisam ga nikad slušao kako gusla. Vjerojatno, on pravi dobre gusle. Kud Bambi, brate, ovo će bude vrh. Kulturno-medijski hor, gimnazije, pevačka grupa, Sinovi, znači, petak i subota, 6. i 7. mart, Čačak, Beograd. Imate sad ovaj autopust, idete za 20 minuta Čačak, Beograd. Znači, idite, znači, ali ovo će biti vrhunski, organizuje Vukojica Sandić, u Kolarcu, 19 sati, u Čačku i Beogradu, 6. i 7. Kolarac, Dom kulture Čačak. Tamo treba prijatelju da ideš. Ne da ideš, se družiš sa devojkama. I kao što Sale savjetuje da ti isprobavaš da testiraš. Na, ispravka, Sale ne savjetuje. Da testiraš. Ne. Nego brani gledalac. A brani. Ne, ovo te ste tako. On je džavolji advokat. Ne, eto sad. Da. Ne smijem da kažem, pa ovo gledaju mladi ljudi. Mladi ljudi gledaju. I svi mladi ljudi imaju devojke. Imaju, zato Srbija propada. Zato svet propada. Što imaju devojke, što nemaju posao. Što nemaju privatan biznis. Ne, sad će oni za posao da okrive vlast. A vla, pa tako će uvek da nekog drugog okrive. Posle sutra kad im se nešto loše desi, okrivit će ženu. Tako rade buzdovani. Tako rade skoro svi muškarci, sve im je žena kriva. Gospodine Stankoviću, sad je 18:30, da li ih želite još ili... Ne, ovde ćemo da stanemo, molim vas da budete malo umereni kada objašnjavate gledalcima da ih ne... Primit ćemo k znanju vašu sugestiju, ali ćemo je teško usvojiti. Dobro. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Petroviću, ali nemojte se ljutiti na odgovor koji će vam dati, pošaljite na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Hvala vam što pratite i hvala vam što se interesuje. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja, pozdrav i vidimo se u Kolarcu. Idem i ja. Pozdrav.